Dobroveče, moje ime je Marko Stepanović. Protesti u Srbiji održani su 5 puta u Beogradu, ali su počeli i u ostatku naše zemlje. Vlast je osim brojanja prisutnih izrekla i to da protestima prisustvuju uglavnom ljudi između 50 i 60 godina koji pripadaju višem srednjem staležu i da je malo mladih. Zatim su se na udaru tabloida našli 3 koordinatora protesta, takođe mladi ljudi, a sve češće se pominju i studentske organizacije koje podržavaju ili koje će u budućnosti podržati izlazak naroda na ulice. Da li mladi ljudi u Srbiji beže od politike ili je to samo spin koji nekome odgovara? Shvataju li ljudi koji imaju do 30 godina važnost učestvovanja u političkom životu? Večera ćemo pitati generalnog sekretara Narodne stranke, gospodina Stefana Jovanovića. Počinje prvo razotkrivanje u 2019. godini. Gospodine Jovanoviću, dobroveče, dobrodošli. Hvala vam što ste gost razotkrivanja i evo, drago mi je da je jedan mlad čovek prvi gost u ovoj novoj godini. Dobroveče i hvala vam puno na pozivu i evo na početku, ako mogu da iskoristim, da svim našim gledocima poželim sreću novu godinu i Hristos se rodi. Gospodine Jovanoviću, ajte da krenemo eto najpre od protesta. Ja već neko vreme želim da neko mlad ko se bavi politikom, a kad kažemo mladi, zaista dakle mislimo na sve ljude koji nisu još navršili 30 godina, da neko dođe pa da malo pričamo o politici, a evo ovi protesti su verovatno idealna prilika da malo otvorimo i tu temu. Pa najprej vi ste svakako redovni učesnik protesta jer ste i politički angažovani. Kako vam izgledaju ti protesti u ovih prvih 5 izlazaka naroda na ulicu, barem u Beogradu, da krenemo od toga, pa ćemo posle pričati o drugim gradovima? Pa, hvala pre svega na toj mogućnosti da se čuje glasi moje generacije. A što se tiče protesta u Beogradu, kao što ste rekli, 5. put zaredom narod izlazi u ogromnom broju na ulice Beograda i protestuje protiv onoga što na šta nam je napravljena država, ali ono što hrabruje jeste da vidimo da se to ne dešava samo u Beogradu ove nedelje, odnosno ove subote, je to bilo i u nekim drugim gradovima i opštinama u Srbiji, a svakako to očekujemo i da vidimo od ovog petka recimo i u Nišu. Počeli su već da se po, naravno prvo to ide na mrežama, onda u nekim medijima, svako iz svog ugla da se razotkrivaju neke stavove i činjenice, ko to zapravo organizuje, da li su to političke stranke, da li su to neke građanske opcije, da li su to sami građani, da li su to neki studenti. Vi kao neko ko je redovan učesnik, a opet ste dakle i stranački angažovani, evo možete da nam otkrijete tu tajnu, ko su zapravo organizatori protesta? Pa, ja mislim da je odgovor na to pitanje vrlo jednostavan, a to je narod. Znači, ove proteste organizuje narod, svaki pojedinac koji se pojavi svake subote u 18 sati na protestu, on je organizator tog protesta. Iako možda formalno govoreći, iza tog protesta stoje određeni studenti, naravno treba hrabrosti, ja želim da čestitam tim mladim ljudima koji su otišli, prijavili taj skup u policiju, danas je napravljeno takvo društvo da treba da imate hrabrosti da odete, da podnesete prijavu za taj skup, a svakako su u logističkom smislu tu mnogi akteri uključeni koji hoće da pomognu, što oko zvučenja, što omladine političkih stranaka, uključujući omladinu Narodne stranke, delegiraju redare za taj skup, jer su tu mladi ljudi koji se međusobno pomažu i razumeju. Tako da, iza ovog protesta svakako stoji narod i to je ono što najviše plaši trenutnu vlast. Da li je, recimo, iznenađenje to što
čini mi se, prvi put, možda čak i ne od 5. oktobra, nego još i ranije od onih studentskih protesta 96. i 97. su nekako političke stranke pristale da ne budu one u prvom planu i da se ovde ne radi isključivo samo o njima. I vidimo da sve političke stranke, uključujući i onu kojoj vi pripadate, ne žele sad da uberu neku slavu od tih protesta. Stalno se pominje to kada će stranke preuzeti taj protest, da iza svega toga stoji neka politička organizacija, ali evo već peti put smo imali i za dva dana će dakle biti i šesti protest u Beogradu, da vidimo da političari šetaju zajedno sa građanima i da nema i dalje stranačkih obeležja, iako je naravno svaki protest takvog tipa politički protest. Svaki protest je naravno politički protest i ono što jeste verovatno opozicija naučila jeste da treba da podrži zahteve svog naroda. Ovog puta je to opozicija shvatila i podržala ovakve proteste naroda koji su se desili u Beogradu. Ali ono što je važno da jeste da je ljudima posle mnogo godina čutanja i trpljenja katastrofalnih stvari koje se dešavaju u našoj zemlji, ta jedna pozitivna energija kod tih ljudi nadvladala i taj strah koji postoji ili koji vlast očekuje da bi trebalo da postoji kod naroda, i odlučili su da izađu na ulice. Političke stranke su tu i predstavnici političkih stranaka su svakako prisutni. Na protestima se čuju i određeni politički zahtevi i sve su to normalni tokovi koji postoje. I ja se nadam da će to zaista na kraju rezultirati promenama u našem društvu. I te promene na kraju moraju biti političke. Te promene na kraju moraju da se uvedu u određene političke tokove, da se definišu politički ciljevi koji hoće da se postignu, ali ovo je samo početak. Mi se nalazimo na početku, to svake nedelje se sve više i više ubrzava, protesti svake nedelje su sve veći i veći, tako da se krećemo u dobrom pravcu i svakako ja iskreno očekujem da će te promene, i verujem, duboko verujem da će se te promene na kraju i desiti. Šta mislite da je bio neki ključni razlog da se sada ovi protesti ovako definišu i na ovakav način organizuju? Bilo je, dakle, od dolaska Srpske napredne stranke na vlast nekoliko pokušaja u raznim nekim periodima da se organizuju neki protesti protiv sadašnje vlasti, međutim, uglavnom se to završavalo ili na malom broju ljudi ili na malom broju dana, i nekako nisu svi, čini mi se, akteri sa političke scene bili uključeni, bar sa tog opozicionog dela, u jednu kolonu. Ovo sad nekako se stiče utisak da se čitava politička opozicija i, naravno, rekli ste, pre svega građani, bez nekakvih opterećenja ideološkim stavovima udruže na jedno mesto. Šta mislite da je bio taj neki ključni trenutak? Ja mislim da se tu pre svega radi o mentalitetu našeg naroda. Naš narod je pre svega sklon da dopusti političarima da imaju neko vreme da nešto pokažu i da se vidi da li tu nešto može zaista da se uradi ili ne. Da ne govorim o tome da je naš narod posle 5. oktobarskih promjena imao jedno gorko iskustvo i da svakako postoji jedna doza opreza. Ali ovog puta se desilo to da je narod pustio neki vremenski period da zaista pogleda da li su namere odlazećeg režima iskrene ili ne, a onda video da su namere zapravo nečasne. I onda naš narod trpi do određene granice, ali onda, kako se to narodski kaže, kada pukne film, onda stvari dobijaju ovakav tok. Pomenuli ste malo čas dobru atmosferu u tim protestima i zaista, evo, stalno se prilikom izveštavanja sa tih protesta čuje i to nije bilo incidenata, nije bilo pokušajno je nekoliko puta sa nekakvim sitnim provokacijama, ljudi su dosta dobro na to reagovali, odnosno nisu reagovali. Pominje se da se ni travka ne zgazi nigde, da nema nikakve, dakle, niko ne baci ni limenku na ulicu.
Bilo je pokušaj, naravno, na onom prvom protestu da se kaže da su to neki hulipijani, huligani i tako dalje, ali suštinski je atmosfera dosta mirna i ljudi su prilično raspoloženi, to se vidi na svakom snimku koji dolazi. Atmosfera je svakako, ja ne bih rekao mirna, ja bih rekao da je atmosfera vrlo pozitivna i ono što možete da vidite jeste da tu ljudi međusobno razgovaraju, da zaista je zbog jedne pozitivne atmosfere svake nedelje je sve više ljudi na ulici. I ta pozitivna atmosfera i ta pozitivna energija koja postoji kod ljudi meni svakako daje nadu da tu pozitivnu energiju možemo da usmerimo ka poboljšanju i našeg društva i naše države. Ta pozitivna energija ovog puta stoji nasuprot jednom negativnom naboju i jednoj mržnji koja dolazi sa strane vlasti. To se vidi i po njihovim reakcijama i po svemu, ali zaista po prvi put imamo neverovatno lepu atmosferu, neverovatno pozitivnu energiju, iako je unapred režim pokušavao da predstavljaju ti protesti biti nasilni, da će biti ovakvi ili onakvi, naš narod je pokazao da smo zaista jedan narod koji je dorasao ovoj situaciji u kojoj se nalazimo. Vidimo naravno i promene u samom vladajućem režimu, a njega uglavnom predstavlja predsednik države Aleksandar Vučić, koji odgovara na sva pitanja po svim temama, pa tako i kada je reč o ovim protestima. Krenulo je sa tom pričom, neću vam dati niti ustupiti niti odgovoriti na bilo kakav zahtev vaš, makar vas bilo 5 miliona, pa i onda je to postao slogan protesta, jedan od 5 miliona, pa čini mi se da kako ti protesti odmiču, da evo se stvar polako sleže i na toj drugoj strani. Sad smo došli do toga da predsednik Vučić kaže ja ću razgovarati sa građanima, a neću razgovarati sa tim političarima koji su tu, jer su oni ne znam sve kakvi. Kako vam to deluje, dakle, reakcija vlasti koju ste i sami malo pre opisali, kako vam uopšte deluje odgovor režima na te proteste? Pa deluje vrlo nervozno i to je ono što oni pokazuju iz dana u dan kada daju saopštenje ili daju odgovor, i taj inače odgovor da može da vas izađe 5 miliona, ne zanima me, pa onda rekao, nije rekao i tako dalje i tako dalje. To sve pokazuje neverovatnu dozu nervoza. Ta nervoza postoji iz jednog vrlo prostog razloga. To je da kada kreirate atmosferu, kada kreirate taj mehur sa jednim ciljem, a to je da imate 50% podrške, što je inače neprirodno, ili više od 50% što je inače neprirodno, onda je za takvu jednu veštačku atmosferu i takav jedan stvoren mehur i 5000 ljudi problem na ulici, a ne 50.000 koliko izlazi subotom i šeta Beogradom. Zbog toga postoji ta jedna ogromna nervoza kod njih. Takođe, ministar policije koji je zajedno sa direktorom policije, umjesto da broji uhapšene zbog ovih ubistava koje se svakodnevno dešavaju u gradu i zbog čega su građani vrlo nebezbedni ovde, on izlazi i meri ulice u Beogradu i prebrojava ljude. Sve to pokazuje da oni stvaraju jedan, što bi ljudi iz moje generacije rekli, paralelni univerzum, stvaraju potpuno jednu atmosferu gde se vidi njihov strah i njihova zabrinutost zbog ovoga što se dešava, jer po prvi put oni su svesni da su krenuli da gube podršku naroda. I to je razlog njihove nervoze. Mnogi ljudi kažu da je organizator ovih protesta sam Aleksandar Vučić i da nije potrebno da neko drugi od ljudi koji izlaze na ulice da šetaju to organizuje, da je sasvim dovoljno pratiti njega iz nedelje u nedelju, odnosno, ajde da kažemo precizno, od subote do subote šta radi i šta izgovara, i da je to više nego dovoljan razlog, odnosno razlozi, da ljudi izađu na ulicu. Kako to vama izgleda? Da li je to tačno? Pa on svakako jeste razlog zbog čega ljudi šetaju u Beogradu i zbog čega protestuju. Jer ono što je stvoreno za vreme vladavine ovog režima jeste potpuno jedan haos i potpuno jedno urušavanje institucija i države i neke normalnosti. I mi bismo sad mogli vjerojatno celu emisiju da potrošimo pričajući o nenormalnostima i o načinu života u Srbiji, gde vam oni predstavljaju da se ovde živi fenomenalno, da živimo u zlatnom dobu, a recimo toliko
nekako živim u zlatnom dobu. Evo samo jedna kratka priča, juče i pod utiskom sam i dalje bio u Nišu i vozio me taksista koje je čovek koji ima 60 godina, diplomirani inženjer mašinstva, koji je ostao bez posla u vreme ovog režima, koji mora da taksira i tako dalje. Znači, toliko živimo u zlatnom dobu, toliko je nenormalnost u društvu velika, pogledajte reality showove na što to liči. Pa sve to je kreirao način vladavine ovaj čovek o kome govorim. Čak smo, eto, čuli dosta zanimljiva ta teza, dakle, razgovarat ćemo sa narodom, a ne sa političarima, pa evo čak i ministarka Zorana Mihajlović to izjavila, kako i ona i predsednik i vlada žele da razgovaraju sa građanima, ali ne sa nekim političarima koji su upropastili zemlju, iako i sama bila deo recimo ekipe Mlađana Dinkića u neka ta vremena. Mnogi od nas se toga sećaju, možda ministarka misli da smo svi zaboravili, ali eto, poneko nešto i pamti. S kim onda vlast planira da razgovara o tim zahtevima? Ko su onda ti građani i kako oni uopšte određuju s kim će da razgovaraju? Kako vam ta njihova teza izgleda, koja se takođe pojavila od skoro? Nije bilo. Pa mislim, nekome koje je vrlo nov u politici, ja dosta učim još uvek uopšte našim političkim tokovima, deluje to, ta priča, nećemo da razgovaramo sa bivšima, sa ovima, sa onima, vrlo čudna, zato što ako pogledate našu političku scenu od 90. godina na ovamo, ja kad sam 90. godina bio klinac i danas kad pogledam, to su sve isti ljudi koji se tu vrte na političkoj sceni. Ne znam, da ne nabiramo sad, ne znam, od Šešelja, tog istog Vulina, Dačića, Vučića, kogod hoćete, iz opozicije, Jovanovića, mislim, kogod zaista uzmete, sve su, mislim, Jovanović je... Čedomira, da. Ili nekog drugog, pa to su većinom ljudi koji su od 90. godina na ovamo vrte na srpskoj političkoj sceni. Tako da, nema razloga da se sa vlastima nešto pregovara ili dogovara. Postoje jasni uslovi, zna se kako sistem treba da funkcioniše, zna se kako izborni sistem treba da funkcioniše, zna se šta su zahtevi u tom pogledu i politički i uopšti zahtevi naroda. I onda, zašto bismo se mi interesovali da li oni hoće sa nekim da razgovaraju ili neće sa nekim da razgovaraju? Naravno da je dijalog u društvu potreban, ali dijalog o tome kako će država da se kreće, šta su naši strateški ciljevi i dijalog o tome se vodi tokom izbornih kampanja u normalnim izbornim procesima, gde sučeljavamo programe i govorimo kako vidimo budućnost ove države. Ali mi sad govorimo o nekim osnovnim principima u državi, koje su oni uništili, a sada kažu pa mi nećemo o tome da razgovaramo. Pa okej, ne morate da razgovarate, ali zato ćete imati još više ljudi na ulici, pa da vidimo kako ćemo onda da tu situaciju prevaziđemo. Reakcija vlasti na to je, evo, mi ćemo, odnosno ja ću, kaže predsednik države, ja ću da raspišem izbore, pa neka izađu na izbore da se premerimo. I to je malo čudno da predsednik države raspisuje izbore, pošto je rekao da je u pitanju stranka koju vodim, ja bih te izbore raspisao već prošle nedelje ili pre 15 dana, ali već smo navikli da je predsednik taj koji vodi i daje odgovore na sva pitanja, ali kako opozicija reaguje na to što sad vladajuća struktura nudi izbore? Kažu, super, evo, ima vas više nego nas, pobedit ćete nas na izborima, evo vam izbori. I onda opozicija kaže, mi nećemo na izbore. Pa nije to neka greška što je on to, nije on to pogrešio pa je to tako izjavio. To je prosto deo njihovog vladanja i svi znaju da kada se odlučuje koji će izbori biti, kod nas su derogirali i ustav i sve je stavljeno van snage, odlučuje taj jedan čovek kada će biti koji izbori u zemlji. Ja mislim da je on izbore svakako planirao za 2019. godinu, jer izbori u svakoj zemlji predstavljaju praznik demokratije. Malo pre sam rekao, tu neke političke stranke pokušavaju da sučele određena mišljenja, ideje u kom pravcu naša država treba da se kreće i tako dalje. Ali ovde u ovoj situaciji
ti izbori su samo oruđe u rukama jednog čoveka koji to koristi u situaciji kada mu je to potrebno. Njemu su u 2019. godini izbori potrebni da bi on svoj mandat obnovio pred trenutak koji ove godine mu je na dnevnom redu, a to je pokušaj izdaje nacionalnih interesa, pre svega pitanja Kosova i Metohije. On hoće u ovom trenutku da organizuje te vanredne parlamentarne izbore i hoće da se bavi tom tematikom i on sad pokušava da iskoristi proteste da bi rekao, aha, evo vi sada izađite na izbore, pa hajde da vidimo ko je tu jači, nek narod odluči, ali se suočava sa prvi put sa stavom, jasnim stavom većeg dela opozicije, pre svega Narodne stranke i Saveza za Srbiju, koja Narodna stranka je deo Saveza za Srbiju, koji kažu pod ovakvim uslovima, pod ovakvim okolnostima nema izbora. Znači, nema razloga da učestvujemo u kreiranoj drami. Mi smo naučili neke lekcije, naučili smo neke stvari koje su nam se dešavale u prošlosti i ovog puta nećemo da se upecamo u njegovu mrežu. Šta bi bili ti neki osnovni uslovi, dakle, koji će, pretpostavljam, u nekom trenutku i na samim protestima, ukoliko se raspišu izbori pogotovo, ali mislim da je svakako vreme za to pre raspisivanja izbora, opozicija dati kao neki osnov bez kog nema izlaska na izbore? Opozicija je 14. decembra, ako se ne veram vezano za datum, ali svakako tokom decembra podnela i to ne samo Savez za Srbiju i Narodna stranka, već i veći deo opozicionih stranaka koje su i članice sadašnjeg saziva parlamenta, ali i neke druge van parlamentarne stranke, koje su učestvovali u jednom procesu definisanja osnovnih izbornih uslova. Na kraju krajeva ti izborni uslovi, evo pogledajte skoro su bili izbori u Lučanima i nema razloga da sada objašnjam detaljno šta je nenormalno u tom procesu. Ja ne vidim ništa normalno u tom procesu. Taj ceo proces deluje potpuna suprotnost normalnosti i onda, ali kada govorimo o konkretnim zahtevima, šta opozicija zahteva, jeste svakako i uređenje biračkog spiska i zabranu zloupotrebe javnih resursa u političke svrhe vladajućih stranaka, ukidanje medijskog mraka i medijske blokade za opoziciju na gotovo svim televizijama sa nacionalnom frekvencijom postoji medijska blokada za opoziciju. Tražilo se na ovim protestima jedan zahtev koji su mnogi komentarisali na ovaj ili onaj način. Ali tražilo se samo 5 minuta na RTS-u da izveštavaju sa protesta. I to nije moglo da se desi. Onda možete misliti koliko sve to izgleda s ove strane besmisleno učestvovati u takvim okolnostima kako je kreirano ceo taj izborni proces u Srbiji. Da li mislite da će vlast pod pritiskom koji dolazi sa ulice ipak na kraju morati da popusti ili će bez obzira na sve biti ovo što predsednik države već nakon prvog protesta najavio, samo vi izlazite i šetajte, baš mene briga, ja radim ono što je važno za državu i da li očekujete da dođe do raspisivanja izbora bez prihvatanja bilo kog od uslova koje ima opozicija? Pa mi protestujemo sa ciljem da se ti uslovi prihvati i obezbede, jer zaista moramo da postanemo normalno društvo u kome izbori jesu praznik demokratije, u kojoj je ceo taj postupak zaista besprekoran, u kojima se vlast smenjuje tako što neko pobedi na izborima sa dobrim programom, ali u normalnim uslovima. A da li će on to uraditi ili ne, ostaje da se vidi, ali sam siguran da je on u ogromnom problemu da sada, kada ima najavu bojkota opozicije, on nije siguran šta da radi. I to mu stvara problem, jer šta je tu najveći problem? Na taj način se ogoljava diktatura
koja postoji, kada jedan ogroman deo političkih partija i činioca ne učestvuje u tom izbornom postupku, a s druge strane sva ona kvazi opozicija koja postoje, a koju on bi naterao da učestvuje na tim izborima, bi takođe bila ogoljena da je kvazi opozicija. Tako da je ovo trenutak koji smo mi pažljivo razmotrili i verujte mi, znamo koje posljedice sve to, koje sve to posljedice čak i pozitivne nosi i verujte mi, ja sam siguran da je opozicija ovog puta spremna da ide do kraja. Uh-huh. A ukoliko bi se recimo desilo da se raspišu ti izbori, uh-huh, kako sada stvari stoje, uh-huh, bez da se ispune neki od zahteva opozicije, desi se dakle, uh-huh, bojkot, sad oko bojkota se takođe vodi dosta polemike, oko bojkota inače kao sredstva političke, uh-huh, borbe, pa samim tim i u ovom trenutku u Srbiji. S obzirom da recimo ne postoji prirodni prag koji je nekada bio na predsjedničkim izborima da mora da izađe 50% od upisanih birača, da li može da se desi i ta situacija da opozicija bojkotuje, a da vlast sama održi te izbore sa jednim delom, kao što ste rekli, kvazi opoziciji, i da se to sve proglasi za regularno? Šta bi bio odgovor na takvu jednu situaciju? Oni imaju takav način razmišljanja, trenutno i način vladanja, da oni mogu da proglase da je sutra subota ili koji hoćete dan. Tako da oni svakako mogu da održe te izbore, ali od tog trenutka mi smo zaista u jednoj ogoljenoj diktaturi i to je situacija u kojoj zaista ne vidim načina da postoji onda mogućnost za vraćanje u neku normalu. Uh-huh. Da li očekujete da će protesti potrajati dugo? Rekli ste, mi smo tek na početku. Da li očekujete da su potrebni protesti kao nekada te, eto, 96. 7. koji su trajali 3 meseca i duže, da bi se na kraju stiglo do nekog rezultata? Pa vidite da protesti imaju prosto to jedno širenje i što u samom Beogradu, ali sada se dešavaju protesti i širom Srbije. Tako da ovo zavisi zaista od naroda. Jednom kada pokrenete narod, kada se pokrene ta energija, tu nema stajanja. Onda se ide do ispunjenja ciljeva. Uh-huh. Evo, pomenuli ste i druge gradove. Svakako je utisak da je mnogo teže u drugim nekim gradovima organizovati protest nego u Beogradu. Uh-huh. Uopšte je opozicija jako teško funkcioniše van, teško funkcioniše u Beogradu, a jako teško tek građani mogu da se izražavaju, evo, u jednoj Kuršumliji ili u Požegi ili u Nišu, odakle ste i vi. Tamo je situacija mnogo teža, ali evo, vi konkretno ste i uzeli učešće u organizaciji tog skupa koji bi trebalo da se desi u subotu u Nišu. U petak zapravo, to je dakle sutra, to je sutra, 11. Kako očekujete da će proći ti protesti i kakav odziv ljudi očekujete u Nišu, recimo? Pa, ono što je važno za ostatak Srbije van Beograda jeste da su mehanizmi vladanja slični, ali dosta brutalniji u odnosu na ljude koji su u tim manjim sredinama. I to svakako jeste problem za bavljanje politikom. I kao što sam rekao na početku, vezano za mentalitet našeg naroda, mi smo spremni da damo nekom šansu, čak i da trpimo neke posledice neko vreme. Ali kada vi, evo konkretno Niš, grad iz kog ja dolazim, kad vi stalno ponižavate neke ljude, a Nišlije poslednjih godina stalno ponižavaju, pa vam onda dolazi premijer tadašnji, koji sadašnji predsednik, koji dere se gradonačelniku Niša, onda ovaj mora da daje izjavu kako je ovaj u pravu što ga je grdio. Pa onda se desi da vam dođe vlast iz Beograda i pored svega što vam već uzimaju iz Niša i pored toga što većina novca iz Niša odlazi za Beograd, oni dođu i onda vam uzmu i aerodrom koji je krenuo dobro da funkcioniše samo zbog toga da bi u Beogradu aerodrom bio dat pod koncesiju. Mm-hmm. I onda kad imate to jedno stalno ponižavanje i jednu ekonomsku bedu koja postoji u Nišu, iako oni predstavljaju da se tamo sad, ne znam, ulaže ovo ili ono, dovoljno samo dodate i da vidite kako se živi u Nišu i šta su uspeli da naprave,
onda nišijama kad im pređe to preko glave, onda oni kad ustanu tu isto nema stajanja. I vrlo simbolično, razmišljao sam ovih dana, proteste su zakazani za 11. januar. 11. januar je dan oslobođenja Niša od Turaka i to se zaista slavi kao dan oslobođenja grada Niša. Sutra u Nišu, ja duboko verujem da kreće oslobođenje Niša od tih lokalnih kabadahija i da kreće oslobođenje cele Srbije. Podsjetiću vas da je Niš bio prvi grad, zapravo početkom 90-ih to je bila tvrđava Miloševićevog SPS-a. 96. 97. godine je Niš bio prvi grad koji je ustao protiv tog režima i prvi grad koji se oslobodio, izbacio taj Miloševićev režim. To je bio prvi slobodan grad. Niš je naravno od tog trenutka i sve to šta je prošlo kroz te demokratske promene koje su se desile u Nišu tokom vladavine tih svih stranaka od 97. godine na ovamo i tih nekih ljudi koji su vodili grad, imaju verovatno mnogi loš osjećaj u stomaku kad se sete i loše su živeli i dosta propatili tokom tog, kako su to zvali, tranzicioni period, ali isto znaju da nema razloga da bilo kog trpe. I verujte mi, potpuno sam siguran, kad ovo krene iz Niša, tu nema stajanja i tu Nišlije će prosto ići sigurno do kraja, do promene. I Niš vrlo verovatno će biti prvi grad koji će zbaciti ovaj odlazeći režim. Ko su ljudi u Nišu koji su rešili da organizuju proteste tamo? Tu su, eto, neki mladi ljudi. Sada ćemo pričati i o tome. Ja sam to čitao u najavi koliko se mladi ljudi bave politikom, ali evo baš u Nišu za koji vi, jel, pošto je vaš grad, očekujete da će biti prvi slobodan grad u Srbiji. Upravo tamo su se neki mladi ljudi okupili da organizuju taj proces. Jeste, ono što sam ja sad tokom praznika dok sam bio da obiđem svoju porodicu, bio s njima za praznike, ono što sam ja sa ljudima u Nišu pričao jeste da je grupa mladih ljudi koji su čak i neki među njima članovi političkih stranaka u Nišu, opozicionih političkih stranaka, zajedno se skupili i došli do predstavnika Saveza za Srbiju, predstavnika Narodne stranke i ostalih organizacija političkih koje postoje u Nišu i rekli im da hoće da organizuju protest u Nišu i da misle da je vreme da se sada krene, jer ne mogu više da trpe da se oni plaše nekog u tom gradu i da oni odlaze zbog nekog iz Niša i onda odlučili da zajedno u saradnji sa raznim političkim strankama, opozicijim pre svega Savezom za Srbiju, ali nekim udruženjima građana, kao što je udruženje stanara, to je dosta aktivno udruženje u Nišu, da zajedno pokušaju da pokažu da nema razloga da oni beže iz svog grada, nema razloga da se Nišlije pred nekim sklanjaju i da odlaze, već da Niš mora da bude mesto gde se mi nikog ne plašimo i gde može da se normalno živi, gde ti mladi ljudi i kreiraju svoje porodice u tom gradu i živi, da nema razloga da beže iz svog grada zbog nekoga. Eto, upravo je to primer, dakle, da neki mladi ljudi žele da se bave politikom. Razgovarali smo o tome i van programa, dakle, ja sam to napisao u najavi, to je jedna od ključnih tema zbog kojih sam želeo da baš vi budete gosti, to je dakle kako se i koliko mladi u Srbiji bave politikom. Prvo dakle da vidimo da li je istina to da mladi ljudi u Srbiji apsolutno nemaju nikakvu želju da se bave politikom ili je to ipak spin koji nekome odgovara. Jer znamo da kada su mladi ljudi aktivni u politici, oni naravno i pokrenu najveće promene, najveću energiju donesu, to se već dešavalo više puta u Srbiji. Pa naravno, i kada govorimo o mojoj generaciji, da oni nisu zainteresovani za politiku, to je potpuno jedan spin. Ono što je tačno jeste da se neko sistematski bavi da se mojoj generaciji zgadi politika. I da li su oni uspešni u tome? Ja mislim da donekle jesu.
jer ako pogledate koliko mladih ljudi misli da ne može da nešto promeni kroz politiku ili da im se ne sviđa ljudi koji su tu u politici, oni su potpuno u pravu. Mislim, to ne možemo da govorimo da nije tako, jer da nije tako, mi danas ne bismo šetali ponovo ulicama Beograda i Srbije, nego bi ta 96. 97. ili 2000. godine završili to i uspjeli da napravimo jedno normalno društvo, da nam više mladi ne odlaze odavde i da ne moraju da izlaze na ulice da šetaju. Tako da, to je kao što kaže Tin Ujević, mi smo išli putem, put je bio dug, kasno opazili smo da je put u stvari krug. Znači, mi se kao društvo stalno krećemo u određenom krugu i stalno se vratimo na neki početak. I naravno da onda mladi kad to vide, kad vide svoje roditelje koji su šetali 90. godina pa se ništa, tu ni isti ti ljudi su im tu ostali, oni se sad pitaju, oni su oprezni i oni sada gledaju da li je pametno da tu ostanemo, da li je pametno da se ja sad bavim politikom i tako dalje. Ja duboko verujem da jeste, jer ova zemlja je jednako moja koliko i vaša, jednako moja koliko i bilo kog od naših gledalca. Zbog toga mislim da mladi ljudi treba da se angažuju politički, pre svega zato što na mojoj generaciji je velika odgovornost. Velika odgovornost jer mi smo u punoj snazi, puno je obrazovanih u našoj generaciji. Mi treba ovde da živimo i stvaramo porodicu. A kako da je stvaramo u ovim nenormalnim uslovima? Da bismo to promenili, ja duboko verujem da mi moramo da budemo deo političkih organizacija, čije su nam ideje bliske. Meni su najbliže ideje Narodne stranke, o čemu možemo i detaljnije da razgovaramo, ali ja zaista duboko verujem da mladi ljudi moraju da se angažuju ne zbog nekog drugog, nego zbog sebe. Jer jedino na taj način možemo nešto da promenimo u našem društvu. Koliko su uopšte, recimo, mladi ljudi svesni važnosti uključivanja u politiku iz prostog razloga što kakve god promene ili kakve god važne odluke da se donose u jednoj državi, one se donose preko politike, preko parlamenta, preko vlade, preko političkih organizacija. Lepo je, jel, kad neko može da menja svet, na primjer, kao Tesla ili David Bowie ili Michelangelo ili Pupin, ali suštinski u jednom društvu se promene dešavaju pre svega na političkom nivou. Od toga zavisi kako ćemo zakon imati, kako ćemo živeti i sve ostalo. Zavisi apsolutno mnogo toga. Od toga kako ćete da se obrazujete, kako ćete da rešite svoje stambeno pitanje, kako ćete sutra da stvarate porodicu, u kakvim okolnostima će ta deca vaša da ovde žive i da kako će da izgleda. Pazite, mi živimo kod nas je stvorena takva politička atmosfera da se mi u 21. veku politikom bavimo na isti način koji smo se bavili u 20. veku. A deca koja su rođena sada, koja će biti rođena sada tokom 2019. godine, najveće su šanse da će da dožive 22. vek. I kada živite u takvim okolnostima, naravno da mladi ljudi moraju da preuzmu tu odgovornost i da moja generacija mora da preuzme tu odgovornost i da se bavi politikom i da kreira moderne političke stranke i da kreira modernu politiku i da ovo bude jedna moderna zemlja za život, prava za 21. vek. Ali opet poštujući svoju tradiciju, svoju kulturu, ono što smo nasledili od svojih roditelja, baka, deka, tako da zaista mladi ljudi moraju da se uključe što više, jer nema razloga da odlazimo odavde. Mi svi znamo da preko je bolje, ali preko nije moje. I to je prosto ključna stvar. Kako tim mladim ljudima objasniti da je to važno? Dakle, ako oni, za razliku, na primjer, od moje generacije, ja sam opet dete sankcija i ratova, pa mi nismo mogli ni da izađemo ni do Bosne ili Crne Gore zbog sankcije i zatvorene države, a s druge strane, vaša generacija ima prozor u svet, komunicira, kontaktira sa ljudima koji žive
Napolju, ima velike mogućnosti da se obrazuje i na nekom visokom nivou, postoji internet, dakle, koji je ključni za razvoj svakog mladog čoveka i danas, sutra mogu da spakuju dva kofera i da odu i da rade u nekoj drugoj državi, dakle, za mnogo bolje uslove i da ih niko ne maltretira nikakvim ovakvim teškim temama, na primer, a s druge strane, kao što smo rekli, sad im treba nekako objasniti ovo što ste rekli. Vi ste nam potrebni, vi imate tu energiju, ostanite ovde. Zašto da ostanu, na primer? Šta biste im vi kao neki mlad, kao mlad čovjek koji se bavi politikom, šta biste im rekli, zašto da ostanu i da se uključu u politiku? Zato što ovo društvo kreiramo na način koji mi želimo. Generacija moja i mlađa generacija koja dolazi, mi možemo i mi imamo tu istorijsku odgovornost da ovo društvo kreiramo na način na koji će svima ovde biti dobro za život. Ne samo mojoj generaciji, nego i starijim ljudima. Da postoji ta jedna međugeneracijska solidarnost. Da oni koji ne mogu više da rade, da mi kao mlađi koji možemo da radimo, da i njima pružimo neku mogućnost. Ali šta je ključ? Kada budemo uspeli da napravimo institucije, kad budemo uspeli da napravimo sistem, a kada budemo sve to uspeli da odradimo na jedan moderan način, a ne na način koji liči na neki 20. vek ili 19. vek, nego da to zaista bude Srbija 21. veka, onda nema razloga da idete u inostranstvo. Kažete da smo sad svi povezani, da je svet otvoren, postoji internet i tako dalje. Da, i većinu poslova, ako vi imate normalan sistem, normalan poreski sistem, normalno preduzetništvo koju država podstiče, da država podstiče domaće preduzetnike i domaće investitore, a ne strance sa besmislenim nekim sumama kako plaćaju strancima domaćim, ne, onda vi možete da se povežete sa svetom i da ono što radite izvozite na taj način u svet. Nije potrebno da budete danas u Berlinu da biste radili sa Nemačkom, to isto možete da radite iz Beograda, možete da se bavite IT-em, naša država može da zaista, mi imamo jako talentovane ljude sa elektrotehničkih fakulteta u Beogradu, Nišu, iz Novog Sada, Kragujevca, drugih delova Srbije, ajmo da postanemo nacija koja će u 21. veku zaista da ovaj vek shvati na najbolji mogući način, da uhvatimo taj priključak i sa tom četvrtom industrijskom revolucijom i da zaista stvorimo uslove da mladi ljudi ovde mogu da normalno zarađuju, normalno stvaraju porodicu, dođu do nekog posla, da mogu da kupe stan i da mogu normalno da žive. Ali to sve nećete da odradite ako stojite sa strane i gledate da očekujete da će to neko drugi. Od vas zavisi da li hoće nešto ovde biti ili ne u redu. Zato mladi ljudi moraju da se angažuju i da kažu, ok, moja je danas odgovornost da ovo društvo bude bolje. Ja ću da dam svoj doprinos ovde ovakav, neko će na drugi način da da svoj doprinos, ali što više tih mladih ljudi nam treba da bi ovo društvo bilo bolje. Postoji ta pretpostavka koju možemo da poništimo u vašem slučaju, a to je da mladi ljudi neće se uključiti u politiku zato što su stalno isti na istim pozicijama. Vi ste u Narodnoj stranci generalni sekretar, dakle, to je dosta visoka pozicija, član ste predsedništva Narodne stranke, što pokazuje, dakle, da je moguće, iako ste mladi, da stignete do pozicije koja je važna u jednoj stranci, pozicija generalnog sekretara za ljude koji ne prate baš politiku, izuzetno bitna što u tehničkom, što u političkom smislu bitna funkcija. Kako se snalazite na toj poziciji i zašto ste baš odabrali Narodnu stranku? Pa, apsolutno ste u pravu za to kad kažete da mladi ljudi često nemaju tu mogućnost da oni budu na tako visokim pozicijama. Zašto sam odabrao Narodnu stranku? Tri su razloga. Prvi je vrednosni. Narodna stranka je jedna moderna stranka koja se zalaže upravo za tu Srbiju 21. veka, ali stranka koja s jedne strane baštini tradiciju i vrednosti koje postoje u našem društvu i kulturu i tradiciju i sve šta ide
šta ide uz to. Drugi razlog je što duboko verujem da samo kroz, da političke ciljeve možete postići samo kroz političku organizaciju. Pričali smo tokom emisije o tome kako pokušavaju da zgade uopšte politiku, da su i političari isti itd. itd. Ali zaista političku ideju i političke ciljeve ostvarujete kroz političke institucije. Političke stranke jesu političke institucije. I to je razlog zbog čega sam u Narodnoj stranci. I treći razlog, koji je lični razlog, rekli ste da sam dobio šansu da budem na takvoj poziciji, i to jeste apsolutno tačno. Ja sam iz Niša, iz jedne skromne porodice u Nišu, taj lični razlog odnosi se na lidera stranke Vuka Jeremića. Ja sam njega upoznao dok je imao predavanje na Pravnom fakultetu u Nišu. Mi smo se tada upoznali, razgovarali, i posle nekog vremena, kad sam ja završio fakultet, ja sam dobio poziv da dođem u Beograd i da budem deo njegovog tima koji se spremao u tom trenutku za trku za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. I ja nisam jedini mladi čovek kome je Vuk Jeremić pružio šansu. Naš tim se sastoji od jako puno mladih ljudi, u Narodnoj stranci ima puno mladih ljudi, i ono što je važno meni bilo kada sam tu odluku donosio jeste da je to lider koji nije sujetan i koji misli da je najpametniji. On zaista svaki put sasluša sve naše savete, sasluša moje ideje, kaže mi kada nekad nisam ja u pravu, ja njemu kažem kada on nije u pravu, ali zaista je otvoren da čuje glas moje generacije i da da šansu. Eto, ja sam primjer toga da je neko koji je rođen u Nišu, tamo završio fakultet, našao mesto u Narodnoj stranci. Narodna stranka postoji nešto više od godinu dana. Kako ste vi zadovoljni dosadašnjim radom stranke u kojoj učestvujete? S obzirom da ste me pitali kako sam se snašao na funkciji generalnog sekretara, ja od svojih saradnika uvek očekujem više i mislim da uvek možemo bolje od onoga što radimo. Ali zaista, ako pogledamo, mi smo prošle godine u oktobru proslavili tih godinu dana postojanja Narodne stranke, i kada pogledamo unazad tih godinu dana, to je bila zaista uspešna godina za Narodnu stranku. Mi smo uspeli da za tih 365 dana uspemo da formiramo 100 odbora Narodne stranke širom Srbije. U 100 gradova i opština danas postoji Narodna stranka sastavljena od hrabrih, časnih, dosta mladih ljudi, puno ljudi iz moje generacije vodi odbore u Srbiji. A sa druge strane, uspeli da budemo stožer opozicije. Ako se setimo, pre samo godinu dana opozicija je bila dosta razjedinjena. Postojalo je dosta političkih aktera i Narodna stranka je insistirala na tome da opozicija mora da se ujedini. Mi smo radili dosta na tome. To nije bio lak put. Sada kada bi podsjećali gledaoce šta se sve tu izdešavalo, bilo je trenutaka kad je delovalo da je to nemoguće, ali što uz diplomatske veštine našeg lidera, što lidera stranke Vuka Jeremića, što uz trud koji je Narodna stranka ulagala, eto, uspeli smo da dođemo i septembra je formiran Savez za Srbiju. To je danas najveći opozicioni blok koji postoji u Srbiji. I Narodna stranka je ponosni deo te organizacije i osnivač. Kakav dalji razvitak Narodne stranke očekujete, dakle, što kao, dakle, samostalnog činioca na političkoj sceni, što kao deo Saveza za Srbiju, pa i šire, jel, u ovom trenutku kada su aktuelni protesti i izborni uslovi, dakle, aktera jednog većeg dela opozicije, gde vidite u budućnosti Narodnu stranku? Narodnu stranku vidim kao nosioca promjena u Srbiji, pozitivnih promjena Srbije, pozitivnih promjena našeg društva, i izgradnja Narodnu stranku vidim kao nosioca modernizacije Srbije u 21. veku. To će biti stranka koja će zaista i sve snage doprineti tome da ovo društvo postane normalno društvo za život, i ja se iskreno nadam da
nam neće trebati puno vremena kada ćemo biti u prilici da to krenemo i da ostvarujemo u Srbiji. Ovo je prvo razotkrivanje u 2019. godini. Kakva je vaša procena? Da li ću recimo prvo razotkrivanje u 2020. raditi, a da na vlasti nije Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić? Ja se iskreno nadam, to zavisi od našeg naroda. Naš narod je pokazao da nas je sve više, tako da 2020. godine ja se nadam da radimo prvo razotkrivanje u slobodnoj i normalnoj Srbiji. Gospodine Jovanoviću, hvala vam. Uživo sam u razgovoru sa vama, kao što ću i u buduće, nadam se, imati priliku da razgovaram sa mladim političarima iz vaše generacije i želim vam puno uspeha. Hvala vama i zaista uvek kada imate priliku pozovite mlade ljude u emisiju, jer oni imaju da kažu dosta zanimljivih stvari. Hvala vam, poštovani gledalci. Svakako planiram da poslušam gospodina Jovanovića i da u ovoj emisiji što češće viđamo mlade ljude koji se bave politikom i donose odluke o našoj budućnosti. Ja im svakako verujem, a verujem i vama, i hvala vam što ste bili i večeras u ovom prvom razotkrivanju, inače 41. dakle prvom u ovoj godini, i sad se viđamo nadalje svakog četvrtka na našoj televiziji. Prijatno i lako noć.